Dobroveče, poštovani gledalci. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije Talk Show. Naravno, ponovo smo za vas pripremili dobru zabavu, dobru muziku i dobre goste. Evo, kao što je Teja rekla, dobre goste, onda ništa drugo mi ne preostaje nego da samo kažem da ostanete uz nas, a pre svega da vidite ko su naši zaista fantastični gosti. Žana Prić. Godinama je bila pevačica Koktel benda. Sada je rešila da nastavi solo karijeru i promovisala je svoj singl i spot za pesmu Ljubavi moja. Trenirala je košarku, a na muzičkoj akademiji studirala je oboe. Stevan Anđelković. Trenutno radi na novim pesmama i promoviše svoj novi singl. Takođe imate priliku da na televizijskim ekranima gledate i njegov novi spot. Pamtimo ga kao zvezdu Granda prvog serijala, a uprobao se i u operi Emira Kusturica. Božidar Boki Milošević, klarinetista i kompozitor, član Beogradske filharmonije. Dugi niz godina je na našoj estradi, a iako ima 82 godine, nedavno je snimio novi CD sa svojim kompozicijama za produkciju Sezam. Olivera Šuljmanac, pevala je na Trikaduru 2004. godine na Beoviziji, a sada je njen prvi album Novi dan ugledao svetlost dana. Na njemu je snimila i duet sa Denisom iz grupe Denis i Obule. Snimljen je i jedan spot, a u planu je još jedan. Muzika kojom se bavi je pop zvuk sa primesom džeza. Vesna Rivas, svestradna estradna umetnica i voditeljka. Dugi niz godina na našem estradnom nebu. Nakon pregršt hitova rešila je da se oproba i kao voditeljka, a nakon uspešne emisije Gladna sam rodnog neba, sada vodi i novu emisiju Kafo mi, Vesna i Speci. Prošle godine gledali smo je u realitiju Farma, a ovoga puta najavljuje novo učešće u jednom reality show programu. Evo nas, poštovani gledalci, posle 7 dana na istom ovom mestu. Videli ste naše zaista fantastične goste. Ja slobodno mogu da vam kažem da će nam biti odličnog, ako se složi moja koleginica, u narednih sat i po vremena, je li tako? Tako je, ne sumnjamo, pre svega dobro nam došli. Dobro došli. Bolje našli. Još neko će se potruditi da nam bude odlično, a to je naš par nepar bend i jedan aplauz za njih. Yeah.
par nepar band i u ovoj emisiji sa nama. Više o njima možete naći na stranici www.parnepar.com ili na njihovoj Facebook stranici par nepar band, ili naravno ukoliko želite da ih angažujete, tu je broj telefona 064-24-20-288. Tako je, eto, angažujte par nepar band, čuli ste kako sviraju, zaista su fantastični. Eto. A mi na početku našeg druženja pričamo uvek o nekim aktuelnostima. Evo, Žana, od tebe da počnemo. Pre svega, još jednom dobrodošla. Hvala na pozivu, bolje vas našla. Pa da čujemo neke aktuelnosti kod tebe trenutno. Pa eto, trenutna aktuelnost jeste da nisam više u koktel bendu, krenula sam samostalnu karijeru. Započela sam je za sad sa jednim singlom, Ljubavi moja, za koju je rađen i spot. Kad smo već kod spota, moram da pitam, da li si znala da jašeš ili si naučila specijalno za potrebe spota? Odlično pitanje, jer sam se pripremala 2 meseca za to, tako da to je bilo na moju inicijativu, ja sam to i preželela i onda sad sam eto spojila posao i neko lično zadovoljstvo, tako da je na kraju sve lepo ispalo. Ove, što se tiče još nekih aktuelnosti, moj bend i ja nastupamo trenutno u Beogradu, subotom u Fancy Baru, u Francuskoj ulici, ponedeljkom u Hugu, i tako radimo na šaranolikom repertuaru. Zaista sviramo strani, domaći pop rock, mnogo nekih lepih starih narodnih pesama, pravimo odličnu atmosferu, tako da eto, ko je zainteresovan može da dođe, sigurno će se lepo provesti. Dođi ćemo jedno svi zajedno ovako, da. Cijela grupa, pa ćemo, da, pa ćemo se fino zabaviti. Lepo, Stevane, dobro nam došao. Bolje vas našao. Kako si? Super. Lepo, nećemo kvariti, šta je kod tebe aktualno? Pa kod mene je još uvek aktualan singl koji sam izdao pre par meseci sa spotom, i radim na novim pesmama, pa ćemo požuriti da što pre izdamo nešto novo. Kad nas otprilike očekuje taj novi? Pa najviše za jedno mesec i po dana. Dobro, da li možda imaš u nekim planovima da se opet oprobaš u nekoj drugoj vrsti kao što je bila opera? Pa ne, radim to i sasvim je dovoljno. Volim da pevam, pevač sam i usredsredio sam se na to. Lepo. E, meni interesuje ovaj spot koji ste snimali, stvari koji si snimao. Dosta su onako zanimljivi kadrovi bili i ja sam onako dosta puta pregledao taj spot. Ovaj, mogu ti kažem da ti zavidim na tom spotu, dosta je dobar, odnosno lepa je pesma jako. Ove, a gde, gde se... Na drugom delu. Na drugi deo kod bazena, baš tu kad se naš, ulazi, izlazi i to mi je. Ove, gde pronalazite sve te lepe devojke? To je nešto preko nekih modnih agencija ili su to neke tvoje drugarice, pa čisto da postanemo prijatelji, pa eto da ja... Uglavnom su drugarice. Drugarice. Pa ja ti broj telefona, pa da mi to rešimo nešto. Da. Olja, dobro nam došla. Bolje vas našla. Hvala. Šta je kod tebe aktuelno? Šta je kod mene aktuelno? Slušam single i kako pričam o svom albumu, svi kažu, usudila si se. Da, jesam. Aktuelan je i dalje, naravno, moj prvi album sa 10 pesama. I još jedna nova pesmica se radi, u pitanju je duet, neću odavati. Nije ponovo sa Denisom? Nije ovaj put. I u pripremi je novi spot. Za koju pesmu? Upravo za taj duet. Upravo za duet. Lepo, pretpostavljam da promovišeš taj album trenutno. Tako je, trenutno promovišem album, trenutno se bavim tim nekim medijskim stvarima, malo pevanjem, malo mojih pesmica i to bi bilo to za sad. Mene interesuje šta je presudilo da baš izdaš ceo album, ako znaš da baš albumi ne prolaze toliko dobro koliko singlovi i tako neke. Slažem se, ispravno, ali presudila je ljubav. Presudilo je, neću da razmišljam sad šta, kako ja to želim. I prosto sam na tom albumu zabeležila sebe i predstavila sebe i vrlo sam ponosna na njega. Trudit ću se da ga što bolje promovišem i da prođe veliki broj pesama. Znam da nije uvek slučaj da, jel, se to desi, da prođe puno pesama sa albuma, ali koliko može, bit će dobro. Okay. Kažu da nekako malo taj pop jazz zvuk nije komercijalan i tako dalje. Kako je naš narod prihvatio uopšte malo drugačiju muziku koju radi? Jako lepo. Nije to tako strašno, ja moram odmah da vam kažem. Ovaj, to je zaista pop muzika prošarana nekim jazz tonovima, što i zaista je prijemčiva za uho i nema tu sad nekog bauka da ovaj, tako da prolazi jako lepo. Dobro. Boki, još jednom dobrodošli.
velika nam je čast što ste ponovo kod nas ovako, uvek nam uveličate ove naše emisije vašim prisustvom i evo za početak trenutno neke aktuelnosti kod vas. Pa, znate šta, vi ste toliko dobri i toliko vas svi izvođači vole i poštuju, da jednostavno kad se Dana javi, jednostavno sednemo u auto i dođemo. Jedino nismo mogli kad je bila vejavica i kad je bilo mnogo snega. Mogu misliti kako je bilo onima koji su se našli na ovoj liniji koju mi sa zadovoljstvom prođemo. Dakle, volimo kod vas da dođemo i evo sva smo ponovo. A što se tiče mog posla, ja sam pre 3 godine imao sreću da upoznam jednog čoveka, to je Žarko Timotijević, on je iz Bora, koji je jedan izuzetan intelektualac, jedan sjajan čovek, jedan izuzetno muzikalan čovek, čovek koji ima smisla ne samo za muziku, već i za poeziju, ima smisla za organizaciju i u njemu sam ja video jednog sjajnog saradnika, pošto on vodi Sezam produkciju. Mi odlično sarađujemo, sa velikim ponosom to ističem, i za njih sam snimio jedan CD, jedan novi CD, koji je vrlo kvalitetan, naravno ja sam izabrao svoje kompozicije i sa ponosom to kažem da je jedan od najboljih što se instrumentalista tiče u ovom trenutku. Sjajno, drago nam je. Vesna uvek ima nešto aktuelno i nešto novo. Šta je ovog puta? Sad razmišljam, baš multilevel ličnost. Prosto mi teraju da budem to i tek ulazim u nove izazove. Upravo zbog vas i zbog KTV-a i snimanja novogodišnjeg programa, ono sve što smo radili početkom decembra, sam odložila ulazak na farmu, jer sam trebala da uđem 1. decembra. To je velika čast. Da, samo zbog vas i snimanja na KCN-u kod nas u mojoj izdavačkoj kući i firmi. Milica me prihvatila, pa su mi pomerili eto da 12. decembra uđem na farmu 5. Tako da, eto, tad se nismo videli. A od tad se dešavalo svašta. Znači, desila se farma. Po izlasku sa farme nastavila sam pripremu izrade ove nove emisije koje sam krenula da radim. Ušla sam, znači, u januaru je bila puna 5. sezona. Počela sam 6. sezonu rada na ovoj etno emisiji, znate koju radim, Gladna sam rodnog neba na KCN-u. Pre nekih, pa sad ajde da ne brojimo, duge emitovanja, nedavno sam pokrenula novu emisiju, Kafu mi Vesna i Speci, na televiziji Duga Sat, na satelitu.